Temperature u minusu i snijeg možda nekome smetaju, ali mališani u dečjem odmaralištu Bukulja uživaju. Razgovaramo sa animatorom Vladimirom Đajićem. U kojim sve aktivnostima i zimskim čarolijama mališani uživaju ovdje? Mališani, pored toga što ima na svu sreću sada snega, uživaju i u nekim drugim animacijama, naročito u diskoteci našoj u trećem paviljonu. Dakle, imamo tu neku soft animaciju. Pre podne takođe obilaze grad Aranđelovac i sve one znamenitosti koje se nalaze u našem gradu, naravno Pećinu Risovaču, muzej grada Aranđelovca. U svakom slučaju, dan im je baš ispunjen. Danas im je poslednji dan ovde na planini Bukulji. Sutra putuju, vraćaju se nazad, tu su deca iz predškolske ustanove Čukarica iz Beograda, uglavnom su nam sada tu deca iz predškolskih ustanova iz Beograda i iskoristili smo ovaj poslednji dan da imamo malo igre na snegu, da se malo kliskaju, da prave sneška i tako, da uživaju, da se grudvaju, to je ono zbog čega su i najviše i došli. Kolike su obično grupe? Pa evo, ova grupa je sada 105 dece i 10 vaspitača zajedno sa svojim koordinatorima, medicinskim sestrama. Naravna grupa dolazi nam sa Voždovca, također smo popunjeni, 120 dece dolazi. Imaćemo još, ja mislim, 3 grupe predškolskih ustanova, potom od 13. marta kreću rekreativne nastave, dakle školska deca, do jula meseca. Potpuno su kapaciteti popunjeni i posle u julu mesecu imamo naš, možemo da kažemo, tradicionalni super kamp gde će boraviti deca skoro mesec dana, gde će dolaziti animatori iz Beograda i ja mislim da je to jako interesantno i bit će puno aktivnosti za decu. Tu smo moj kolega Borislav Ćorić i ja da pomognemo našim kolegama da uživaju u tom super kampu. Potom u avgustu mesecu također smo popunjeni, bit će sportske pripreme, košarkaši, plesači, karatisti i naravno naš tradicionalni gost, svaki godin dva puta dolazi, čuveni profesor Ljubiša Jovanović i profesor Dragan Petrović. Oni su iz čuvenog internacionalnog udruženja ljubitelja muzike, gde imaju ovde svoje vežbe, treniraju, rade, vežbaju i tako, znači svake godine su oni tu dva puta u avgustu i u januaru mesecu. Koliko se program animacije za predškolce i za decu školskog uzrasta razliku? Za školski uzrast su tu uglavnom neke igre koje su prilagođene njihovom uzrastu. Naravno, tu su malo više neke sportska neka takmičenja, futbal, između dve vatre, igre bez granica, ne znam, poligon spretnosti, atletika. Dok za ove malce do 6 godina to je više neka soft animacija, više gluma, više... Što kaže moj kolega, moraš da se spustiš na njihov nivo, znači da budeš tu ovako sa njima. Kakve utiske deca ponesu iz Aranđelovca? Pa imamo ovde naše stalne goste koji dolaze baš često, znači i nadam se da im je ovde jako prijatno, jako lepo. Mi smo od naša firma, Centar dečjeg letovališta, ima 5 objekata. Divčibare, Stevan Filipović, onda Goč Stanišinci, Rudnik na Rudniku, Mitrovac Notari i evo ovde, dakle, na Bukulji. Tako da desi se da obiđu čitav krug, obilaze naše objekte, ali naravno vole da dođu na Bukulju. Naprimjer, kada je u pitanju školski uzrast, naročito deca 3. i 4. razreda dolaze često ovde, zbog tog nekog programskog sadržaja, obilaze Orašac, Oplenac, Pećinu, muzej, park Bukovičke banje, tako da su te neke priče i sama znanja koja stiču ovde na rekreativnoj prilagođena njihovom uzrastu i onome što uče naravno u školi, zato se kaže tako nastava u prirodi, rekreativna nastava.